Oprala sam šljive i prvo što ću raditi, izbockat ću ih sa čačkalicom. Izbockate ovako na par mesta. I spuštamo u teglu. I tako ćemo odraditi sve šljive. I evo, napunila sam tegle sa šljivama i sada ću u svaku teglu sipati po 2 supene kašike šećera. I zatim ćemo napuniti tegle sa hladnom vodom. I na kraju ćemo tegle zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ćemo tegle za pasterizaciju. U jednu šerpu na dno ću staviti krpu i poređati tegle unutra. I zatim ću sipati vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu da voda samo struji i pasterizujte 30 minuta. I pasterizacija je gotova i sada ću izvaditi tegle. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Pripremila sam i oprala 2 kg šljiva i sada ću ih prepoloviti i očistiti od koštice. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve šljive. Ovako očišćene šljive ređam u čiste tegle. I tako ću napuniti sve tegle. U svaku teglu dodat ću po 2 supene kašike šećera. Trebat će mi sok od 1 limuna. U svaku teglu dodajem po supenu kašiku limonovog soka. U svaku teglu sipat ću vodu. Obrisat ću vrh tegle. Tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Treba mi jedna šerpa, na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. U šerpu sipam hladnu vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa pasterizovat ću 35 minuta. I nakon 35 minuta kuvanja vadim tegle iz šerpe.
i tegle ostavite da se postepeno ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 2 kg šljiva i prvo što ću raditi, dobro ću ih oprati. Ovako oprane šljive prepolovit ću i izvaditi koštice. Birajte neoštećene plodove i ne previše zrele. Evo ovako i tako ćemo odraditi sve šljive. Pripremila sam čiste i oprane tegle i ovako sređene šljive ređat ću u teglu. Evo, napunila sam jednu teglu i na isti način ređamo i drugu teglu. Napunila sam tegle sa šljivama i sada mi treba proključala voda. Voda je proključala i sipat ću u tegle. Poklopit ću tegle sa poklopcima i ostaviti ovako da odstoji 20 minuta. I nakon 20 minuta stajanja, vodu iz tegle presipam u šerpu. Zatim u šerpu dodajem 4 supene kašike šećera. Vi šećer dodajte po vašoj želji. Šerpu stavljam na šporet i sačekat ću da proključa i da se istopi šećer. Dok čekam da preliv proključa, iscedit ću sok jednog limuna. Preliv je proključao i dodajem sok od jednog limuna. To ću promešati malo. I ovako vreo preliv odmah sipamo u tegle. I tegle zatvaram sa čistim i sterilnim poklopcima koje sam sterilisala u proključaloj vodi 10 minuta. Sve ovo radite sa krpom zato što je vrelo i pazite da se ne opečete. I dobro sada zategnite poklopce. Tegle ću okrenuti ovako na poklopac i ostaviti da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 2 kg opranih šljiva i prvo što ću raditi, preseći ću šljivu na pola i izvadit ću košticu. Šljivu ću iseći na manje komadiće i kada kupujete šljive, gledajte da budu zdravi, neoštećeni plodovi. Pripremila sam čiste tegle i sada ću iseckane šljive sipati u tegle. I ovako ću napuniti i drugu teglu. Sipala sam šljive u tegle i sada ću dodati u svaku teglu po 2 kašike šećera.
I sada ću u svaku teglu sipati vodu. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ćemo sada tegle za pasterizaciju. U jednu šerpu na dno stavljam krpu i poređat ću unutra tegle. I nalit ćemo vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, pasterizujte 20 minuta. I evo, pasterizacija je gotova i sada ćemo izvaditi tegle iz šerpe. I ovako tegle ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!